Studenička ulica dobit će nov asfalt. Na ovaj način bit će poboljšana saobraćajna infrastruktura u ovom delu naselja Pantelej. Studenička ulica nalazi se u novom urbanom delu grada sa puno dece, tako da će prema rečima gradonačelnice nedaleko biti sagrađeni vrtić, a završen je i projekat za izgradnju škole za 800 đaka. Kao što smo dogovorili, posle sređivanja bulevara Nemanjića, mašine su poslate na dve lokacije, jedna od njih je upravo ova u Studeničkoj ulici, gde će se raditi rehabilitacija, a druga je u Zdravke Vučković, gde će se raditi takođe poslovi koji nisu završeni, a započeti su još ranijih prošle godine, u prvoj polovini. Mogu da vam kažem da sam izuzetno zadovoljna onim kako teku radovi, tim pre što smo mi u dogovoru sa Putevima Srbije i sa koridorima uradili neke stvari koje su zaostale, poput recimo osvetljavanja Malčanske i Matejevačke petlje, tako da posle 13 godina te petlje danas imaju osvetljenje, tako da smo tu sa republičkim institucijama završili saradnju i naravno krećemo u neke nove projekte kao što su asfaltiranje puta od Donje Vrežine do Malče, odnosno Malčanske petlje, zatim sređivanje Knjaževačke ulice pre svega zbog bezbednosti pešaka i učesnika u saobraćaju. Znate da smo kroz program Saveta za bezbednost opredelili određena sredstva kako za postavljanje kamera, tako i za postavljanje ograda i razdelnih ostrva, ne samo u Knjaževačkoj ulici, nego u svim ulicama gde je policija procenila da je bezbednost na niskom nivou. I naravno, nastavljamo da radimo što se tiče Pantaleja, posebno se radujem jer ovo gde se sada nalazimo jeste jedno novo naselje, vrlo mlado naselje, naselje sa mnogo dece, nedaleko odavde ćemo graditi vrtić, a takođe je završen i projekat za izgradnju škole. Očekujemo da opredelimo određena sredstva uz pomoć donatora da i školu za 800 đaka uskoro počnemo da radimo. Trenutno se nalazimo na lokaciji ulici Studeničkoj. Radimo rehabilitaciju ove ulice po planu kabineta gradonačelnika. Dužina trase je 340 metara, vrednost radova je 26 miliona sa PDV-om. Rok završetka radova je 30 kalendarskih dana, tako da će svi radovi biti ispoštovani i ulica će dobiti jedno lepo novo ruho. Što se tiče direkcije, mi ćemo aplicirati za tu ulicu kao i niz drugih ulica za koje su rešeni imovinsko-pravni odnosi, za koje postoji projektna dokumentacija, tako da ambicije što se tiče direkcije i kabineta i gradonačelnice i njenih saradnika su pozitivne i svako naselje ćemo u narednom periodu ispoštovati, tako da će građani videti sve na licu mesta i realizaciju samih tih ulica koje ste pomenuli. Jeste rekli koji je rok za završetak ove ulice? Da, 30 kalendarskih dana je rok za završetak radova. Izvođač radova je Trace, tako da nadamo se i dobrom vremenu i nadamo se da će možda i pre toga biti završen. Znači ovde se menja površinski sloj? Tako je, rehabilitacija ulice, zamena ivičnjaka, zamena zadnjeg stroja, asfalta, prilaza ovde u drugim ulicama, kompletno da dobije ulica novo ruho, što je i na redu same realizacije programa direkcije. Što se tiče uverenja, mi imamo uverenje od strane izvođača radova. Ukoliko to ne bude, ispoštovat ćemo sve odredbe ugovora koje se tiču nezavršetka u roku, tako da će sam posao na trgu biti shodno ugovore na obavezi izvođača i direkcije. Botanička bašta gimnazije Svetozara Marković prostire se na 1700 kvadrata i sastoji se od 8 rondela u kojima su specifične grupacije biljaka. Sadnja je počela u proleće 1982. godine kada je zasađeno oko 100 vrsta i varijeteta biljaka iz našeg podneblja i sa drugih kontinenata. Koliko dugo postoji ova bašta i ko je sve radio na njoj? Pre svega dobrodošli u našu bašticu gde svi radnici i učenici naše gimnazije od Milošte tako zovu. Uskoro slavimo i jubilej. 30. maja 1981. godine na tadašnju inicijativu Saveta gimnazija su doneli odluku da se započne ograđivanje prostora za buduću botaničku baštu. Idejno rešenje za organizaciju dao je profesor biologije Bogoljub Spasojević,
po kome ova bašta danas i nosi naziv. Kako je tada prošlo 40 godina, mnoge generacije učenika su učestvovale u izgradnji, u sađenju ovih biljaka, u postavljanju arhitektonskog delova, osmišljavanja, naravno i druženja, i sa ponosom nose uspomene na te dane, a tu ljubav prenose na svoju decu, koje su današnji naši učenici. Koja je recimo prva biljka ili drvo koje je zasađeno u bašti? To se radilo skoro dugo godina i skoro istovetno su se neke vrste sadile, tako da sama bašta se sastoji od 8 rondela u kojoj su specifične određene vrste, više od 100 vrsta i njihovih varijeteta, kako sa ovih naših prostora, tako i sa stranih kontinenta. Recimo, ja vam mogu ispričati neke od vrsta, recimo iz Severne Amerike, sekvoja, katapalpta, američka srebrna jela, američka srebrna smrča, vajmutov bor, onda recimo iz Afrike atlantski kedar, iz Azije to je ginkgo biloba, kojemu se hvalimo najčešće, zatim japanska trešnja, japanska kriptomera, meta sekvoja, himalajski kedar, kineska magnolija, bambusova trska i badem koji nam prvi i procveta u našoj bašti. Iz Evrope i iz Balkana takođe imamo endemsko-relitnu pančićevu omoriku, zelenče, tu je prisutan beli bor, crni bor, ariš, visoka jela, evropska jela, tamaris. To su te retke vrste koje su ovde, kojima se mi u stvari i ponosimo. Šta je karakteristično za ginkgo? Koji se njegovi delovi koriste u medicini? Ginkgo biloba pokazat će vam kasnije tu vrstu koja je ovde prisutna i u našoj bašti. I ona je jako interesantna što pitate za medicinu, gde ima sposobnost širenja krvotoka i koristi se u raznim medicinskim terapijama, a i kao medikamenti za, recimo, za naše učenike preporučivo za memoriju prilikom učenja, spremanja jako bitnih ispita, pogotovo sada maturantima koji se spremaju za prijemne ispite. Koje je još drvo specifičnije u odnosu na druga? Pa sve ove koje sam nabrojala. Ja sam iskoristila najznačajnije vrste koje su ovde prisutne, a koje skoro da, recimo, ginkgo biloba jeste živi fosil. Zato je toliko interesantna, ali ove vrste koje sam vam pobrojala jesu egzotične, a i jesu neki način endemske vrste prenete u ovu baštu koja je čuva kao jedno biljno blago. Kad kažete da je ginkgo živi fosil, tako, to praktično znači da je kao vrsta stara koliko? Više od hiljade godina. Prisutna je u Kini. Tamo je njen areal rasprostranjenosti i sadi se ona i kao parkovsko bilje svuda u Evropi, u velikim baštama i centrima parkovskim ćete naći kao parkovsku biljku, ukrasnu biljku. Ja sam i bila đak ove gimnazije i profesor Bata, profesor biologije koji je osnivač, kreator ove bašte, je bio moj razredni starešina, tako da smo mi kao ta generacija učestvovali u sađenju i gradnji ove bašte i subotom i nedeljom sa velikim entuzijazmom dolazili u ovu baštu. Ovo je očuvana i jako značajni prirodni resurs koji je našao svrhu uspešnog prostornog planiranja. Ideja je, kao što ste i vi prepoznali, kao što je prepoznala i opština Palilula i grad Niš, kome ova bašta služi na ponos, da jaču podršku projektima Aktiva biologije i svim kolegama koji se aktivno uključuju u izgradnji i dalje očuvanju ove, opet se ja okrećem.
očuvanju ove bašte. A iskreno se nadam da možda i otvorimo vrata ove bašte za ostale učenike, kako osnovnih, srednjih škola, samog grada, a moguće i čitave Srbije, i da na taj način imamo zajednički cilj da podižemo ekološku svest mladih generacija. Ko je vaše omiljeno drvo i zbog čega? Moje omiljeno drvo jeste japanska trešnja, jer ima jako divne i lepe cvetove. Sekvoja, koja je ogromno drvo, traži puno sunca i širine na kojoj raste. Zatim ginkgo biloba i badem, koji prvi procveta u našoj bašti. Naravno, tu je lepe cvetove daje i kineska magnolija. Je li ima prostora za nove primerke? Naravno da uvek ima prostora. Molim? Planirate nešto, Luiz? Imamo raznih ideja, raznih projekata, pre svega aktiva biologije u saradnji sa profesorima hemije, fizike, geografije i mnogih drugih, ne samo prirodnih, već i društvenih nauka, gde se treba, naravno, može se uključiti i psiholozi, i pedagozi, zajedno sa rukovodstvom same škole. Mene interesuje da li ćete saditi nešto novo od primeraka, kad je u pitanju drveće, jer nešto fali? Trenutno je bašta uređena, trenutno je i obnovljena, tako da sve to predstoji za sledeću godinu. Koja je površina bašte? Površina bašte je oko 1700 kvadratnih metara.